Pozdrav će biti, dobro što je moj kanal, Den of Dead, danas će biti, radimo Fortnite live. Tako je, sve sam sredio, konačno može sve da radi, tako da obavezno šerujte live. I to je to. Tako da idemo sada da pikamo malo solo. Znači, Milunka, vati ga za noge. Tako da, ekstra. Još malo, pa blizu sam 25. levela, tako da, ekstra će biti. Samo trenutak. Evo ga. Sada smo sredili sve. Ja mislim bi trebalo da radi. Evo ga. Muchos denades, gracias, paradas. Tako da idemo. Ne znam ni kako me vidite, da li me vidite dobro, pojma nemam. Bitno je sad idemo da deremo i da cepamo. Šerujte live. Sad treba vreme dok krenu ljudi, tako da... dalje. Ha. Ovdje nema čestova. Dobro. Idemo mi na glavnu zgradu jer znamo da ima tu već čest. Znači, ono. Por qué sava? Pomislim da ću da padnem. Ohoho. Samo metkove da uznem. Ah. Kažu da bi ovdje trebao čest da bude, a? Ja se slažem s tim. Ali ovaj porta fort me hoće... Super brate, porta fort me želi... Samo tako. Ovdje... Znamo da nisam u zoni. Ovo mi neće trebati. I ovo machine gun. Minigun. Nema ništa ovdje. Ne znam da live koči, ako koči live, napišite dole u komentarima. E, ja sam vidio ovdje šotku. Ja sam ovdje vidio epic šotku. No, evo ga čest, ja gore se penjem da vidim. Ajde, zadam ti pličak. To postoji i za čest. Bro. Ne. Kako sam ja imbecil? Au. Ja ne znam, ja sam prevelik imbecil. Jel ovom assault rifle? Ne. Trebalo bi da krenemo, a? Trebalo bi, trebalo bi. Hop, hop. Kod mene u igrici ne laguje, ali moguće da laguje u streamu, tako da... Izvinite. Imamo 100% armora, idemo sada da... Termo. Veliki pozdrav za dvoje gledalca koji trenutno gledaju live, hvala puno. U
Sorry, što ne pokupim ja malo kaktusa, imam ga. Taman da izbrstim ovo. 27, pa ovo je najmanje bilo što sam dobio. 27 je uvijek bilo najmanje pi. Kakvi se to kaktusi da mi ne pomogne? Da mi 27 najmanje kaktusa pi. Najvore svi mi daju po 30, samo jedno mi je oni dao 27. Obavezno šerujte live, znači idemo da pokidamo ovaj live. Ja ne znam, dropa frame, ne znam zašto frame dropuje. Ja ponovno 27, mrš. To nija sam više, ne znam zašto mi frame dropa u igricama, ali ne znam zašto. Da, 30. Dobro, lako od kaktusa najviše zaradi. Party and waiting in the lobby. To je to, bre. Vidim da frame dropuje. Eno, ljudi ima još. Lik me izbrstovao. Vidi me! Idem u materina. Ma, uvatit će me. Aš kad, nikad bre. Samo brate, mnogo diski. Mnogo. Sve vidim 50, 40, a ovako je 70. Ubio me, fuck. Može post Clash of Novi Sad, naravno brate može, naravno, za sve može pozdrav, samo trenutak. Sad ćemo mi to da sremo da manje frame drop. Evo nas ponovo, pardon, sad sam sređivo. Pa gde si ti? Here disconnected, mraš bre, tamo idem tam da sad cepam. Snap sensitivity. E, ja krenuo dok ti dođeš. Naravno, pozdrav za sve vas. Za sve moje subscription, aquarification, aquatify guides. I tako dalje, i tako dalje. Nećemo da se razvlačimo. I to. Samo imamo da li koči. Mene to zanima, da li koči. Hvala puno na 5 gledalca. Ali ja ću izgledat morati ovako. Sada ćemo mi da smanjimo, da ide ovo na medium, ovo na high, apply. Sad ima se više FPS. U
Ušta lagujem. Izađi. Sad ću bro, stani, samo nemoj, što volko laga, brat. Mora da sredim, što volko laguješ bre, lagovali ti. Stani bre, output bre, da je. I PlayStation i sve u pizdu. Evo ga, ma ćuti bre ti tu. Ti ga napravi, usta ga jedan. Mrš jedan te dupe. Da mi se napaše kurca taj koji napravio PlayStation, jebem li mu familiju. Pa bar, se ja ovdje nerviram. Tečno da bi snimao ili snimovao na Xbox, na Xbox moraš da plaćiš. Ma jebe ti Xbox i PlayStation sve lopovi, Amerikanci i majke im ga spalim. E vidite, laj mi u 1080p60 pjesa. Ja ne želim toliko veliki laj da mi bude, mnogo veliko. Sad ću... Eve ga ljudi, ode si ga, gdje si ti? Evo ga. Ček čas. Evo ga, podesi ga, sad samo još u editor da smanjim gameplay. Uviš, sve treba da smanjim bre, šta je ovo bre? Smanjuj Luka sad sve. Smanjuj sad sve treba da smanjim. Gledaj koliko ja ovo treba da smanjujem sad, fuck. Gledaj bre, sad ja moram brišem sve ovo. To minđa. Ajde live. Mrš pizda ti. Ajde, bem ti. Donaciji sve ti jem, evo ga. Sad samo da face cam smanjim. Mršu pičku materno, gledaj mi iskačemo bre. Dobro, mi smo Vinewoods, dobro. Znači, izvinite, ova top donator gore. Ne mogu da brišem, znači, stvarno, to izlazite kako hoćete, boli mene kurac više. Znači, kome se svidi, svidi se live, kome ne, boli me kita, znači, više za sve. Ajde, idemo u Vinewoods, brate, ostavi telefon i igraj. Da mi se napaše, da mi se... Lepo na paše kuca. Stvarno? To imam da izjavim. I ću ih tužim. Kako, zbog čega će ih tužiš? Lopovi. Tako nisu lopovi. Moj lopovi, moj king američki nabijem. Ne znaju Amerikanci. Znači to kradu. Jao, gdje ste ljudi, polako krećemo da igramo PUBG i Fortnite. Battle Royale. Mogu li pika? Battle Royale i pas. Naravno brate, možda pikaš s nama. Samo problem je... Grappling hook. Samo problem je da završimo. Ako koče, pišite sam... tu u komentarima ako koče. Ako ne koče, znači da sam ga popravio jer jebem ti... Ko to krši, ko to krši, ko to krši? Pa znam, ja. Budalo. Open. Open the door. Pa ne, nothing the door. Fuck brate, jebem. Ko će igra s nas? Moj prijatelj. Može bre. I zagužane, može li? Halo! Majmune! Gdje ćeš tu da se po... Djevo će chest da otvori, jebem ti ja chest! Ti gađen! Ti gađen, daj vam! Ja potion sam naš, evo ti puška. Evo ti puška. Evo ti. Nemam ništa više, šorca. Fanest frame dropa, ma zabole mene što dropa više. Ne mogu se koncentrišem. Želim da igram, želim da se... Imamo rift, skači u rift. Ajde ovdje. Ali moraš odmah pizu upališ. Idemo, pravimo zoni. Te si legi... Kuj? Treba nam četvrti, te si legendo. Oh my god, brate, vratio se trash hook. Igrač, čovjek, lik ko mi je pomogao da doćem do silver kesa. Posle nisam igrao. Kako je silver kesa, mutavi?
Pa fali nam jedan igrač, ja i Aleksa smo tu, onda ti Nenade, oho pucaju nas. Pucaju nas od ozgo, pazi. Gore su likovi. Kada je LOL be? Če igram LOL. Čovjek cupći da se tepamo ni... Hop, promašim. Aha. Oni Snežana i 9 patuljka. Ti da se tepam. Oni po glavi malečki. Hoću kurat. Vidi, ja sam veliki anti... Ima mjesto za tebe. Ja sam veliki anti fan za LOL. Da znate. Sad sam zauzit, ko kuca gore ne kuca, boli me dupe. E da vide. Bio sam jedno vreme i za Fortnite, ali ovaj me... E tako boli mene dupe za gore. Čupnula me u glavu da ga zavolim. Fortnite Battle Royale, Fortnite. 7 lajkova, šerite live, znači braćo moje, idemo denovci, znači nema pravi nekakav, ej, dvoglavio, šta je ovo, brate, koliko se... Nađe još jedan grappling hook. Gledaj si ti čak, ne, neće čovjek sa mnom da dolazi, ne, on ide sam. E, ako ti je, ti si karma. Ubili ti familiju u pičku, ubili ti familiju u pičku, napašaš mi se kurca, majke ti ga spalim. One brdarske. Upisan sam Dene timer pa dodajte me ako želite i počet ću da streamujem na Twitchu jer manje laguje na Twitchu i sve. Što ja gledam tamo kad mi je ovdje kamera. Bolite. Ajde, ko hoće možda nam se joina, znači upisan sam Dene timer, ima je da igramo squad, znači da... Majka mu svoje vremeno bila kamenjarka. Usta go je vam. Evo, upisan sam ovako pa ako hoćete... Ovo se smije pizda. E, ja sam ti ovako pisan, Dene timer. A? Daj Snow Lifer da igramo. Ebe, hoće on da igra. Snow Lifer je top. Ne jedi jaja, brati. Pa pogledaj klip, live streamuje. Šta streamuje? E, jes. Giorgio. Pa idi pogledaj. Žao, snima Giorgio, čekaj bre. Dede, jebao me dede bre, Dene! E, vega Dene. Če imao komentari. Samo da izbrišem ovo nešto sam ja dodavao. Opa, invite. Tako je bre, dođite svi kod mene. Vidiš šta se jako čujem? Da te smanji malo, evo sad ću. Smanji me be malo, naš koliko se jako čujem. Sad. Priči. I malo muziku smanji, malo, malo, malo. Samo trenutak. Sad ćete gledati crnu pozadinu, znate li kako, bit će mračna i seksi. Samo da... Ču se mutem za... Windows Game Capture, Add Source... Još malo me smanji. For... Evo sad ću samo da namestim sve lepo, čekaj da... Windows Capture of the Stream Game for Fortnite. Або выгодать же заекало. Видишь? Элга. И сад Форда спустим скроз доле. Элга. Люди мои. Элга. Косы субскрайбуе, Моша. Сайфти с маним. Сейчас, братья, что нема ликов овде. Колуме, дойче, нерале. What the fuck? С маним и еш мало, эво, сачу. Ajmo, je spreman. Lijemo, gledaju četvro, hvala puno. Ko želi sa mnom, ko želi sa mnom... Priču! Boje ćete čelo kad te raspalim kurcem po njime, ustali te jebem. Šta si uradio s moj glas? Ja sam te smanjio. A, dobro, ovo je do telefona. O, evo ga, počeo je da radi i ovo, komentari. Počeli su i komentari da mi rade. Zašto mi frame drop u glupu igricu, bre? Drop frame 12%, low bitrate.
Aha. Znači mora da bude low bit rate. E Vegas sad, ajde jesi tu da vidimo. Ko nam fali, vidimo ko fali. Ko hvali. Brate, jel koči ovo? Ne, evo ga. Nenade Pavloviću, ajmo Nešo. Ajmo, možda hoće Rale. Ajmo da ga joinamo. Ja sam se joinovao slučajno. Slučajno... Join. Slučajno sam otišao gdje ne treba. Nesquad, idemo duos. Alo, Tomino, stavi da ti bude duos i kreći. Alo, stavi da ti bude duo i kreći. Ajde. Let's start the game! The shitty movie. Ready. Žujem te usta. Evo ko će biti. Donirili ti 50 eura pa će bude top donator. Dobre šta laguje, jo. Ja ne znam da li onda dovo do igrici ili do internet konekcije, ali... Ja imam ovako... Evo. Evo. Evo po. Hello! Ajde, iskačemo. It's me. Fucking, još sad mi još više laga. Ne idemo u tilted, idemo ovde. Idemo u shitty shave. Sad još više laga u pizdu materinu. Tako je da iću, po pički, tako je! Majmune jedan. Navrh brda, vrba mrda, opa! Dojčin puši kurac. Gde si ti? Tu sam. Kako lagu? Evo me, dolazim. Kako lagu je u pizu, brat. Ko te pa jebe? A, gomi se. Ja vem što laguje toliko, što bitrate se baba. Ma to je do interneta, nikakav internet ne može čovjek da ima. Što je, što staviš loši bitrate, to ti viš koči. Stani bre, sad ću stavim. E pa sad sam stavio 3000 bitrate, ajde bre. Uzimaj ovo, fljuc. Fljuc. Sada sam stavio 3000 bitrate, sad me pođu... Bojko, čekaj me, Deniću! A? Čekaj mi. Ja viš da sam kock. Bam! A da mi uzmiš ovu... ovaj... E, 12! 12%! Što stavim više bitrate da to bolje, ajde idemo bre u zonu, mi smo u zoni budala. Idemo u shitty shave, idemo u dust ovaj, dust. Ajmo u dust. A evo ga. Stani, sad nijem da li laga, ako laga. Ja ne znam. Ja ne znam. Ja ću ovako majke mi dostajem. Samo i meni laguje što je na low.
grafika, što stavimo, ne stavimo na, na medium sve. I na medium je lagu. Ja ne znam šta je ovo sa glupom igricom, šta je više? Evo, idemo je. Gdje ćeš tamo bre, idemo ovamo. Idemo da imamo kuću, imaš li ti neke puške da se braniš? E, nema spavanja, samo to ću ti kažem. Gdje niću? Molim. Gdje niću? Molim. Reci, brate moj. Jebem li te usta da te jebem, Deniću? A što mene? Onako, lagano. Što mene sad, ja ti ništa nisam skrivio. Ti si od mene pobegao. Po pički da te jebem. Ako mi puca lik sad, ima, ima da letiš kroz prozor, e. Živaninke moje. Ja nemam živadinku, aaa. Neko puca. Jao, jao da sam sam jebo bi te u dupe. Pa jesi sam. Jao majmune jedan, jebem li te u dupe da te jebem? Pa jesi sam konju. Nisam. Kako nisi? A jo, a kući, a? Ja za to nisam ništa kriv. To je tvoja šauma. Govno no izlapelo. Ja izlapelo govno. Lik, lik, lik. Doći će lik, doći će lik, brate, doći će lik. Neći. Evo ga lik. Bro. Uvati za kurac. Imam 1 HP. Bravo, gledaj ga, beži pizda. E, dobro, sad karma će da te upati. To, to, karma. Karma predviđena. Karma možda mora ti samo zapati.